da bi to bilo kako treba. Da ne ulazi. Zamisli, ona tamo stana, njemu pukne film, pa mu sve smeta živ, pa onda počne da brojaš ovo što on. Znaš, kako su muškarci, kao što ovdje pukne film, pa joj kaže svašta. I pljune. Kapirne, to je to, jer nije mašina. Nisam samo svim pljumama. Pa ne možeš držati, ja kapiram šta ti... Ova provocirala me s lisicama, naravno. Pa znam ja šta ti priča, ja ti govorim, čovjek naš, ima... Čovjek se kao motor od auta, trošiš, na kraju popustiš kraj. Ne možeš uvijek, ne možeš biti ista koncentracija sa 25 i sa 45, ne može kraj. Ne može, jer pogotovo imaš probleme. Ljudi su satkani od nervi, nervi popuštaju kao... To je normalna stvar, ništa to nije novo. Ljudi imaju odnos u braku, super, pa se svađaju kraj. Pa jednom drugom kažu nešto što je sitnica, pa pravi od toga drama, ne zemljače, ovo baš ja ne možem. Znaš, kad bi ja nekom oprostio ove stvari, ne bi zemljač da mi je majka da mi je rodila kraj. Ti sad oprašta zemljača, a kad pravi sujeta, kao smo našli za 5 godina kraj. Ja realno pričam sve kraj. Možda boli kad kažem sad, ali to je sve realno. Ona je takva, šta će takva je kakva, ne meši mijenjati. Dobra, ali neozbiljna, ne kapira neke stvari, naivna. Emocija je drži dugo, ne popušta, gubi se u toj emociji. Povodljiva. Mijenja raspoloženje, mijenja odluke. Ja znam, inače, s vama mijenja baterije, vi pokrili se i organom po glavi pričate, smijete se, grlite se. Ja mijenjam nove baterije, ona leži sa Zolom, jer sam ja poluđio sunce dijelom. Njemu da vješta dešava. Znaš što je najgore? Što ja kažem da je to tako, ona kaže nije. Ja, Marija, mijenja popodne baterije, ona leži sa Zolom, jer je rekao, ljudi, sam ja normalno, jutro sam ja ušte vidio, da nisam za ja zajebo, rekao. Njemu da vješta dešava. Znam. Majko se kunem. Znam. Ja je, Darit, kad sam ušla u sobu, kad sam je vidjela da leži s njena, što sam donela palačinke one? Kad sam vidjela vas dvoje u krevetu, pokrivene glave... Tu po kući da se pomirimo. Lala, rekao, ja nema u šta je, bro. Jurila me po kući da se pomirimo. Jurila me po kući da se pomirimo. I upuši oni pričamo. Ona čim se s njim... Odma, čim, ali i osjeti... Ona samo dolazi, da. Ona čim osjeti da on ima nešto. Ne, bre. Jurila me po kući, bro, čoč. Ne, ona čim osjeti da on njoj nešto mulja, što njoj odgovara, ona odmah ide ka tebi. Da. I zna da te uvijek ima i zna da će uvijek dobiti, to i radi. Da. Kad bude shvatila da te nema, neće se mijenjati. A ti sedam majmunčina koji istog momenta ispunjava sve žene, zato to doživljavaš. Da. To sam mu ja rekla. Nema snagu da se odupreš, da kaže, nego ne, ne, ne. Ona dođe kod mene, kaže, idi mi ponesi lek, ja ko robot idem tamo, donosim joj lek. Ja poslije razmišljam ko što, bre, ja idem po leku, što ne pošaljem njega da je donesim. Ali to nije u redu, bebice, svoje strane kapiraš. Reci, izvini, nekaj... Sve, Mićo, sve što je ozbiljno i što je od životnog značaja, ona traži od Nenada. A za jebancije, za frkancije, sa ovim, sa Zolom. Znam, ali ga ne poštuje. Što ona ne traži od Zole da je donese lek, nego Nenad. Naučila je da... Pa ona zna da nju Nenad poštio, ona prasta ti go, znači ona zna da ja ti govori. Ona zna da će kod Nenad uvijek da dobije ono što želi. Sad se tako ponaša. Prvi put kad doživi fijasko od tebe, ponaša se sasvim drugačije. A ti joj to daje za pravo. Ja sam kod dan. Mikice! Zato ti ja kažem, hajde da mi njih pustimo... Reku čivo krevet, kaže Mikice. Ajde da mi njih pustimo, da oni rade šta god doće. Zumiješ? Pusti ti njih šta god oni hoće da rade, neka rade, pa vidi dok to ide. Da. I kad se posvađaju, da se praviš blesav. Da te ne interesuje. Pustiš ih, kralj. Da vidimo šta će onda. Ne mora ti da ideš kod druge. Na silu kad ti srce neće, ali je pusti, nemoj da odmah se posvađaju, da zna da može da dođe. Neko ona radi šta može, ti budiš svoj. To će kratko da traje kod tebe, opet se vraćaš, ja više nisam igračka ovde. Ja samo kažem, ti će joj dao za pravo sve. Ona se vraća tebi kad god doće kraj. Ovdje bude sa 20 muškaraca, možda me prošta pričam, i dođeš kod te ti breko, ok, nikakav nije problem.
I onda postavlja pitanje da li si normalan, broj jedan, jer prelaziš preko stvari koje, preko koje niko živ ne prelazi, ili je stvarno toliko voliš da je to bolest. I jedno i drugo nije, ali i jedno i drugo nije dobro. Meni Milan kao šta pričaš o napolju? Smo bili ti Miki i ja, ko je bio? I on ulazi posle reklama i nešto je prijelo svađao meni kao šta ti kao kompak. Ali nema šta drugo, ne, šta je drugo, nek što je voli bolest, onda ne može da kaže da je... Ali Mikiće, i jedno i drugo nije dobro. Pa nije da, ali to nije tema. Hajdemo reći, ja kapiram, ajde. Da, ali njega niko ne može da ubedi da za nju ovo nije reality. Jer kad su oni dvoje napolju, van realitija, oni savršeno funkcionuju. Pričaš na bebicu i... Na bebicu i na Miljana. Pa to se vidi. Da. A nije ni, ne može ni ona bez njega, ove, nego sad je ovo, razumeš, priča i to što kao... I ona, ono već par puta, kao završili ste, ona izađe i kao nisam mogu ma bez njega. Ma ona njega gleda samo kuslušni servis, ja budu... Ma ne, Miće, ona dođe... Marija. Njena emocija je kozolje, tačka i kraj. Ona dođe u apartman. Čekaj, ti stvarno misliš da on to ne vidi? Šta? Da je kao uslužna, kako bi mogao, brate, bude? Znači, da on totalno zaslepi. Ti si njena uslužna djelatnost, kaže. Ona ima emociju, zna se prema kome. Ona uđe u apartman i kaže, i pita me, je li je on Nenad danas?